U ovom trenutku mi imamo tri ekipe koje su na terenu i koje rade. Naravno, to ne prazumeva i one ekipe koje otklanjaju kvarove, nego samo ono što se zove investicije, što je zamena vodovodne mreže. Znači, u ovom trenutku ovde smo u ulici Đure Jakšića, ulica koja je nešto preko 400 metara dužine, menja se kompletna vodovodna mreža i naravno ono što sledi i ono što mi stalno dogovaramo s direkcijom za izgradnju grada je posle toga ide asfaltiranje ulice, tako da će ova ulica eto, dobiti jedan potpuno novi izgled. Druga ekipa u ovom trenutku radi jedan sokak ili jednu ulicu u selu Gdilan kada je pitanju kanalizacija, znači tamo imamo desetak domaćinstava koje treba da priključimo na kanalizaciju, negde oko 100 metara je već urađeno i gledat ćemo da taj posao što pre završimo, jer stalno ponavljam, čeka nas završetak radova kada je kanalizacija u pitanju u selu Izvor. Treća naša ekipa trenutno ima jednu intervenciju od možda nekih 70 metara zamene vodovodne mreže u jednom sokaku u selu Krupac, znači ne remetimo asfalt, radi se o jednom sokaku, tako da su to tri ekipe trenutno koje su na terenu, koje su evo ovih dana ili će narednih nekoliko dana ovaj, raditi.